Ljudi moji, nisam snimao 100 godina. Baš odavno. Ko me razumije, razumije, ko ne razumije, ne mora, nek uči srpski. Malo sam prao kola. Sad idem još nešto da završim. Stavit ću na YouTube kad sam prao kola, mislim prije i posle pranja. A stavit ću na Instagram, pa ko me razumije neka pođe da gleda na Instagram. Svi pričaju na engleski kad snimaju na YouTube, ja neću na srpski, pa ima našeg naroda po svijetu koliko god. A ovi koji ne razumiju nek uče srpski, srpski je najbogatiji jezik. Lerne serbiš, bite. Ja. Još malo je, ovamo će snijeg. Mada nije nešto prehladno, ali sigurno će biti nešto naglo. Kao i uvijek, pošto je po planinama ima snijega. Ovamo u visoke predjele. Ovo je malo niže i ne baš. Ovdje mi nemamo zakon o zimskim gumama uopšte, znači možeš da ih ne stavljaš, ali ako se desi neka saobraćajna nesreća, nebitno ko je kriv, ako nemaš zimske gume, ti si automatski kriv. Ali uopšte nema, sad zaustavite policija, mada policije nema niđe. Možda imaju kamere i ta čuda, ali nema niđe policije. Ako te zaustavi policija ili nešto, uopšte ti ne kontrolišu, imaš i ti zimske gume i to, jer nema taj zakon, to ne postoji. Možeš zimi da voziš na ljetnije slobodno, neka pa ne snijeg, najebo si, normalno. Moram i da se pohvalim da sam položio i ovdje vozački. Prije 13 godina sam u Crnu Goru položio vozački, a i sad, prošle ili preprošle nedelje, sad ne znam tačno kad je bilo, sam položio i ovdje u Švajcarsku vozački, tako da ovdje je dobro što je doživotna vozačka, znači sad položiš i vozačku imaš dok ne umreš. Znači ovdje voze i djedovi i babe i oni što su sa sve tri noge u grob, oni dalje voze, to ti na autopun 120, oni voze 40. To je ni za šta, ali dobro je. Bolje je no svakih 10 godina da se produžava. Ovo trenutno ne radi, ali ne znam zašto. Da li do 1.15 ili kad? Zeznuo sam se, nisam pitao ništa. Znam da je da li do 1.15 ili do 1.5, sad 1.6. Ne mogu čekat nikako. Baš sam se zeznuo. Malo je toplo. Sad što radi, je došao da vidimo će li da otvori ovo. Moram malo nešto da počistim po autu i to, imam neke limenke i to nešto da sredim, samo da vidimo će li ovo da otvori, može li se ući unutra da se završi biznis. Ne znam. Da li može, da li može? On je ušao sad, ne vjerujem da će puštit nazbu. Neću sad da zatvori to, ko zna do kada je to. Ništa, zatvara, ide na pa drugi put. Ema, ja se provozao sam se malo.
Tako da ovdje ima, kad dođeš u Švajcarsku možeš godinu dana da voziš na onu tvoju iz matične zemlje, možeš da voziš godinu dana. Ali mislim da ti treba ona internacionalna, barem ja kad sam dolazio, meni je trebalo da imam internacionalnu zajedno sa ovom crnogorskom. E sad, i na primjer ako ti istekne to godinu dana, nisi polagao, onda moraš da polažeš sve komplet. Znači i testove, i vožnju, i parkiranje, poligon, i ona čuda. Ja sam samo vožnju polagao, pošto imam vozačku 13 godina, a vozim 15-16. Znate ono kako je dolje kod nas, nema veze što nemaš vozačku lijevo-desno. Tako da sam ja to sad položio sve na vrijeme. Premilo mi je. Eto, ja rekao malo da, sad sam iskočio, pa rekao malo da snimim jedan klip, ti izbačim na YouTube, pošto nisam baš odal, nisam skoro, ali nešto kratko je bilo, ne znam, nešto da li sam prao kole, nemam pojma što je nešto bilo. Ne znam kakva će ova, sigurno će biti, kao i uvijek, sigurno će biti snimak dobro, mislim, ja snimam sa telefonom, nemam ja ništa sad specijalno, tu profi, nisam ja profesionalni YouTuber, ja. Eto onako. Ali eto, tamo ino na Instagram imam ono, mycars.ch. I tamo isto izbacujem neke snimke. A dođe zeznuto na YouTube, ne smiješ da puštiš ni muziku, ni ništa. Sad mi se svidi neka pjesma, ja ne smijem da je puštim ovdje, jer odmah se nešto bune ovi na YouTube. Zabrane ti u neke zemlje tamo, nemam pojma, ne može niko da gleda, ili nemam pojma. Ili valjda 3-4 puta, ako te opomenu, mogu da ti izgase profil na YouTube, nemam pojma što se dešava. Nije ni bitno. To me mnogo ne šekira. Ne, tako je to. Ovdje ima puno ovih kamp kućica koje mogu da se iznajme. Hoćeš da ideš neđe da kampuješ i samo iznajmiš i... I dobre su ono, skoro su sve nove. Fine su. Eto, tako ljudi moji, to. Uživajte, budite mi dobri i sve to ostalo, normalno, fino. Idem kući pa vidimo se drugom prilikom. A je vozdrica pa se vidimo. Ćao!